Ovo je uvek bilo lepo i dobro i fino organizovano i bilo je dosta sveta i uvek imao nešto lepo u sebi. Nadam se da će i danas biti isto ovako koji i nadalje. Svi su tu iste, iste su to snage, vidjet ćemo kako bude bilo. Ima tu dobri momaka, dobra ekipa i nadam se da će biti lepo. Organizovano je dobro, da se odigra fino, bez problema.